Ovogodišnja sezona za šahiste šahovskog kluba Aranđelovac je završena. Kako je protekla, reći nam velemajstor Radenović. Mogu da kažem da je ove godine bilo izuzetno teško. Prvi put od kad se igra, znači ova naša prva liga centralne Srbije, dozvoljeno je dva stranca, pošto mi to nismo imali, a druge ekipe su uglavnom imali, da kažem, bili smo malo u podređenom položaju. Međutim, borili smo se koliko smo mogli, što kaže, sa našim snagama i nekako smo izborili opstanak, što je bio za nas samo veliki uspeh jer nismo očekivali. Znači, po rejtingu smo bili predzadnja ekipa, s obzirom da tri ekipe ispadaju, znači, ostvarili smo više nego očekivan uspeh. Kada govorimo o celoj ovoj godini, učestvovali ste i u finalu Kupa Srbije. Da, znači to je bio baš rezultat, da kažem, iznenađujući. Osvojili smo, znači, prvo mesto i na ubrzanom i na ekipnom i plasirali smo se za prvenstvo, znači, finale Kupa Srbije, tako da, što bih rekao, veliki uspeh. Rekli ste mi jedan stranac, ko je sve, pored, da kažemo, čovjeka iz Bugarske, čini vaš stranac? Znači, imali smo jednog stranca, jer nismo samo mogli, to je prva tabla, da kažem, bila izuzetno jaka. Zatim tu sam bio ja, treća tabla je bio Vlajković, on je tu trenutno, negde se izgubio, valjda. Četvrta je bio Luka Vojnović koji napravio izuzetan rezultat, osvojio je titulu FIDE majstora, skoro je osvojio bal za Inter majstora, stvarno fantastičan uspeh. Zatim tu je bio Todorović Kosta, to je ovaj dečko tamo što igra, i tu je naš sekretar koji još nije stigao, Ivanović Lazar, ali očekuje ga svaki trenutak. Koliko su vama važna i sa druge strane opuštajuća ova okupljanja koja imate u toku nedelje, kada dođu i mlađi igrači da ih naučite nešto novo i da ih uvučete u taj šahovski svet? Kako kažem, nisam opuštajuć, ovo je stvarno i razonoda i zabava i sve, nažalost, takva situacija je danas da nešto malo imamo vremena, pa nemamo više vremena da se sastavimo, znate već svaki ima svoje neke obaveze i tako, ali kad god, mislim, imamo malo vremena i skupimo se, uvek se tu skupimo malo igramo. Pominjali smo već da će biti organizovani memorijalni turniri, da li za sada imate nešto u planu? Naravno, ove godine moramo organizovati, znači, jedan naš član dugogodišnji, da kažem još, do mali nogu, što učestvuje za šahovski klub, Dule Joksimović, da njemu ćemo da organizujemo memorijal, a tu su još i ovi naši istaknuti članovi, da kažem, Boško Veličanin, Šule i tako drugi, da obeležimo, znači, sve šahiste koji su igrali za Šk i koji su pomogli da se ovaj klub stvori i dalje živi, što bih rekao. Znamo da u osnovnim školama sad se organizuju, da kažemo, te neke dopunske aktivnosti. Koliko bi bilo važno šah uključiti u sve to u nekim školama? Čini mi se da već jeste. U većini škola, da kažem, počinje kao izborni predmet, kao sekcija i to je vrlo dobro. Mislim da sad počinje i malo više da se to koristi, ali za decu i ostalo je veoma bitno to način razmišljanja samostalno, da kažem, i to može samo da koristi. Da li vi kao velemajstor, kada vas neko nešto pita da otkrijete neku tajnu i otkrijete onako na prvu loptu ili sačekate da vidite da li će taj protivnik moći da otkrije sam? Otprilike otkrijem, jer čim jednom to se odigra, više gotovo. Znači, sad su to kompjuteri zauzeli, da kažem, i čim jednom nešto odigraš, gotovo, već se zna i više moraš ponovo nešto da smišljaš. Nema više onih kombinacija pa različitih analiza, partija. Nažalost, nema sad i kao i u svakim drugim sportovima, obično sad mlađi, pošto mogu više zapamte da nauče, koriste kompjutere i ostalo, tako da to, nažalost, budućnost više, ko više zapamti. Onda je ovde dvosmerno učenje kad igrate sa mlađima. Tako je. Mihajlo Rosić, jedan od najmlađih članova šahovskog kluba Aranđelovac, kaže mi koliko dugo se baviš šahom? Pa, bavim se manje od dve godine, tako godinu i nekoliko meseci. Sećaš li se s kim si možda odigrao prvu partiju i ko te prvi zainteresovao za ovu igru? Pa ja sam, gledao sam jednu seriju Daming Gambit i onda gledali smo tate i ja i onda smo se zainteresovali za šah i on i ja i tako sam počeo igrao. Koje tajne ti otkrivaju velemajstori koji su ovde u šahovskom klubu Aranđelovac? Pa, ništa, sad sam skoro došao ovdje da igram u šah klubu i tako po nekome nauči nešto novo kada odigramo i tako značim kada dolazim ovdje. Si li uspeo do sada da izvučiš neki remi protiv njih? Pa nisam remi, ali dobio sam jednog koji je dolazio ovdje. Bravo, kaži mi zašto
tvoji drugari i svi mlađi treba da dođu i da se bave šahom, kažu da dobro razvijate moždane vijuge, da se brže razmišlja? Pa da, brže se razmišlja i inteligenciju povećava kad se igra šah i zanimljiva igra ovako.